to je taj čuveni on koji dolazi. Evo prepisa neče. Ha, seksualni gigant Vučinić Branislav. Šta si to doneo? Znak mladosti se nalazi na njemu. U vidu crvene jagode. Hoćeš prvo da jedeš ili da ližeš? Prvo ću da jedem, ću onda da ližem. A hoćeš meni da otvoriš, ja bi da ližem. Hoćeš lagano ili ćeš žustvo? Otkopčaj mi ovog jezik. Hoćeš lagano ili ćeš žustvo? Otkopčaj mi ovog pesu. To mi radi. Ti ga liže, ja ću da ga grica. Odmoš te rije.